Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam pravim mojito pitu. Ovu pitu neću da pravim kao klasičnu pitu, znači u jednom plehu za tart, nego ću da je rasporedim u ove male posudice koje nam služe za neki kremblo ili za sufle. Znači, ono što nam je prvo potrebno, to je 100 g putera kojeg ću da otopim, a zatim ću dodati i 100 g šećera. Znači, ono što je bitno je da šećer i puter da se sjedine, odnosno da se šećer otopi. To vam treba par minuta, to bude vrlo brzo gotovo. Za to vreme, dok nam se polako otapa na laganoj vatri šećer i puter, ja ću da isečem limetu. Treba nam otprilike 1,5 limeta koju ćemo da iseckamo na sitne kockice. Znači, skinut ćemo koricu, iako je ona aromatična, ali ovde ne želim da se osjećaju komadi, nego želim da osjećamo samo komade limete koji su mekani, znači samo meso limete. E sad, za ovo nam treba 1,5 limeta. Pola limete ćemo da ostavimo za kraj kao dekoraciju. Znači, gledajte da odvojite koru limete. I sad ćemo ovu limetu da isečemo na sitne kockice. Ova limeta koju sečemo na kockice, to je u stvari deo koji ide u fil. Znači, polako nam se ovaj šećer otapa. Jako je važno da ne stavite na jaku vatru da vam ne bi zagorelo. Sad ćemo da pravimo fil koji ide u ove naše pitice. Znači, uzeli smo 500 g krem sira, 2 kašike Millerama, zatim 2 do 3 kašike soka od limete, i naravno ovu našu limetu koju smo isickali. To ćemo sve zajedno da pomešamo. I sa time ćemo posle puniti naše pite. Limeta daje jako lepu svežinu ovom kolaču. Šećer nam se već skoro otopio. Polako ćemo da isključimo i dodaćemo 250 g prezli. Lepo kašikom to sve izmešajte da prezle lepo upiju ovaj puter. Dobit ćete jednu kompaktnu masu kao kada pravite podlogu za cheesecake. Ono što je jako važno, a to je samo da vam ove prezle lepo upiju puter, znači da ne budu suve. Sada ćemo u svaki ovaj kalup da sipamo po 2 kašike otprilike ove smese. Ovde imate smese i za više ovih kalupića, ali ja ću po 6 komada da pravim. Znači, imate za nekih otprilike 6-10 ovakvih kalupa. E sada, morate da pokvasite ruke. Sklonit ćemo ovu koru koja nam smeta trenutno. I sada uzimamo ove naše pitice. Znači, i polako sa prstima samo oblikujete, znači da imate ovo uz ivice i da imate na dnu, kao male cheesecake-ove kad pravite. Znači, utapkate
One trebaju da izgledaju rustične, što znači ne moraju da budu skroz znači iste veličine ili drvanka da istu količinu okolo namažete. Znači slobodno rustično utapkajte. Bitno je samo da vam uz ivice ovog kalupa bude ove smese dovoljna. Slobodno još malo pokvasite ruke ako je potrebno. Meni je ovde bilo potrebno. I evo još jedna. E, okej, to je to. Sada ćemo ovu smesu sa krem sirom da stavimo u sredinu. Ja sam ovdje konkretno koristila sremski sir neslani i možete da koristite bilo koji krem sir, bitno je samo da sir ne bude slan. Napunite ove naše pitice. I stavit ćemo da se peku. Pripremila sam evo jedan ovako pleh, stavite na pleh i ostavite da se peku na 200 stepeni, otprilike neki pola sata. Sad ćemo naše mohito pitice da izvadimo iz rerne. Izgledaju kao neki sufle od sira. Ima samo još jedna bitna stvar koju vam nisam rekla, a to je da recimo 10 minuta pre vađenja iz rerne na svaku ovu piticu dodala sam još jednu kašičicu šećera. Zato što je sir malo kiselkast i taman dovoljna količina šećera da vam bude ne previše slatko, nego tek da osjetite ukus šećera. Znači svaku ćemo još da dekorišemo sa jednim parčetom limete. Možete da ostavite da se ohlade 10 minuta i spremne su za serviranje.